вас много е ово ljudi. Hvala vam, ali... Ti si Bosna se nade! Seći mi se volimo! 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 Ovo hoću da kažem, sada... Tula! Nermin je ostao bez nama. E vi, koji hoćete da nas bez glavi, ne znajte da mi nismo ostali bez glavi. Bravo! Bravo! Nikola, sad smo gledali. Samo mi i vi. Samo gospođe znaju što valja. Ove mlade pojma nemaju. Moram da im se objašnjavam, pa krabata. Dođe gospođe. Ovo je srce, mama. Hvala vam. Gde je ljubav? Čuvaj se. To je moj gajđa koji ima svoje ulice u Sarajevu i dođe Mirna koji ima. Hoćeš, ali prednje znaš Mirna i to razumije. Razumijem se. Hajde, eto, hvala. Stani. Ciao.